Chakara. Radi je izjednačio na sličan način u 26. minutu. Strelac je bio Ivković. Tako je završeno prvo poluvreme, 1-1. U 56. minutu utakmice Trenevski je nagovestio da Partizan neće dozvoliti iznenađenje. A to je svojim drugim, ponovo evrogolom, potvrdio Čakar u 73. minutu. Zaista tri lepa gola. Rad Partizan 1-3.